da dete hrane veštačkom hranom nego pravom, majčinim mlekom. Zašto je važno majčino mleko? Prvenstveno je važno zato što majčino mleko bebi daje antitela... Išlo da se adaptira. Mi zato smo majke tu da pomognemo našoj deci da se što brže adaptiraju. Jako je bitno da se institucije zajedno sa majkama priključe zdravom dojenju, odnosno pravom majčinom mleku, da na vreme krene da se doji dete. Znači, definisane bradavice. I tu je najveći doprinos zdravstvenih ustanova, odnosno medicinskih sestara, da pomognu tim majkama u porodilištu, odnosno ako majke nisu pripremljene, da pomognu kako majka da pristupi detetu, kako pa bi bilo teško da napravim položaj za dojenje. Ono je dobilo, znači, prvo svoje mleko u roku treba da doje svoje dete. I to za slike, to kaže, mi ne dojimo dete. Meni je stvarno bilo čudno. I našli smo dve mame koje su nam poslale, baš prvi dan kad se dete rodilo, što je fantastično. Znači, mama je uzela svoju bebu,